Nalazimo se kod bivšeg rudara Ljube Lekića iz Čučala. Vi ste radili u ovom rudniku od 1957. do 1963. 1963. godine. Znači, rekli ste da je bilo tri ulaza. Tri. Ulaz broj jedan, znači dole prvi, drugi je bio prema crkvi i treći... Treći je bio prema Jankovu klisuru dole na lift. Prema polju. Da, da, da. Prema polju. Prema polju. Se prema Marku je stop. Znači, prvi ulaz je bio ulaz po 90 stepeni. Toliko. A drugi ulaz išao postepeno, pa opet po 90 stepeni. Postoje je lift i dubina je bila do 80 metara. Yes. Do 80 metara, znači. Znači, ovo je bio rudnik mrkog uglja Jankova klisura, tako? Jeste. Kameni, mrki ugalj, Jankova klisura. Znači, bio je kvalitetan, izuzetno kvalitetan. Uj bre, kako ne. Da, da, da. I znači, ugalj se vadio na ovim prostorima iz tri jame, da. I izvozio se kamionima do Beljuljina, od Beljuljina železnicom. Da. Znači, i on se koristio posle za železare. Da je goć potragnja, nisu mogli da stižu da isporučuju. Da, da, pa to... Kako... Najviše je išlo za Kosovo, za visoke peći. Visoke za Smederovo, železare, išlo i tamo ka Kraljevu, išlo svuda, gde su tražili. Da, da, znači, to je bio mrki kameni ugalj visokog kvaliteta. Da. I, ne znam kalorija, možda ovaj gor znači ti kaže koliko ima on kalorije. Sagorevanje, ja sam izgorevio, bilo davno. Da, da, a znači imalo ono, kad se izvlačio sa vagonima ugalj, kako se zove, ona sita? A, to je bilo na tri vrste ocejavanje, seoseno one... Znači sitni, krupni i najkrupni. I dabovi, prva klasa što je bilo, druga, treća, treću su koristili za pečenje cigle. Znači za pečenje cigle taj sitan? Da, bome, koristili obično. To nije moglo da se navaša, se najzad, kad je zatvoren ugalj, sve to očistili, oterali. Kad je zatvoren rudnik, onda su oterali, ja? Ha, dobro, mi oterali ljudi, gde su ga, prema nije i terasa. To su bilo skladište. To je bilo ta treća klasa, išli, pravili gomile, pa išao valjak, valjao da ne bi se upalio. Da, da, pa vidio sam dole, još postoje one naslage da, ispod one prve kuće, je to bila jalovina, to je bila jalovina. To je bila jalovina, jalovina. Da, da, znači ona je kvalitetna. Ona je sagorela i ona sama sebe, to kad je izlazilo iz jame, to je samo prevrtano i batrano, a da je ona slagana, još ona se pečena kod cigla, najbolje kod crep, da poznaje se, vidjet ćeš. Da, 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 da. A znači, to je 1963. je zatvoreno i od tog vremena do sada nije ništa znači... Ništa nije dirano. Da, da, da. Inženjer, možda znamo vam tog inženjera, bio neki Kovačević inženjer iz Blaca. Kovačević iz Blaca. On je interesovan bio da ga otvori ponovo. Možda ga zna, možda zabeleži. Da, da, da. Možda živio, on je bio mlad čovjek kad je bio, ja sam ga poznavao. Pa dobro. Samo ime ne znam, a Kovačević se prizivao. Rudarski inženjer. Da, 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 dobro, znači to je to. A tu su imala dole u donjem delu, kad ste ulazili voda, pa ste imali pumpe koje izvlačile vodu. Imali smo pumpe električne koje su izbacala. Prvo, dok nije se mehanizovao rudnik, mi smo pumpali kono rakije. Da, znam, ono, ručno. Ručno, da. Da, da. Moralo svaki sat, moralo se izbacati voda. Imali rezervare koji su sakupljala ta voda, da ne bi napravilo štetu. Da, da. A, sad dobro. Je to puno vode, samo kad bi se počelo iz polja vodo sa te mučine, to bi došli podnožje gore te šakti, to bi se i cedilo voda, tišlo bi dole. Da, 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 znači da. Izbacilo bi se sa pumpom. Da, da, da. I ostalo bi tako. Da, da, znači... To su isplatisali ruci 23. godine, prvo nalazili... 1923. 23. I godine sam to, ti kažem, prema crkvi. Nalazili smo, imali su isto šinu, prugu, vagončići nalazile. 23. godine. Znači, pa posle su naši... Posle 41. taj kućar bio, sve do 48. Kad su ga zapalili partizani tamo u arhivu, to je posle ponovo otvoreno 48. Oni ga zapalili 43. 42. ne znam tačno. Znači, 48. je aktiviran. Da, posle su obnovili to i... Vodili su na ručni
kiblama su to vozili ugalj odzad. Samo su vozili ugalj čiša, a jalovinu nisu izbacili. Da, ostavljali? Jalovinu su bacali tamo da izvuču ugalj. Dole su ostavljali? Stavljali su dole, da. Aha, posle vi ste modernizovali pa ste sve izbacivali vani? Da, posle to je išlo. Dokle ugalj čiš, posle u jalovinu. Kad se napravi onaj okvir za podgrađivanje i osiguranje ljudstva, to je išlo. Pa su veli posle svjetlo, sijalice. Da, da, da. Smo imali, znači osvetljeno bilo. Pa da, mašine koje su izvozile im vodo mali granici, malo sve lepo. Da, da, znači vagoni su bile, pruge su bile u dva koloseka. Jedan, prazni vagoni su ulazili, a puni izlazili iz rudnika. Na taj lift. Jeste. Na lift, znači. Pa dobro, znači, pa to je bilo znači tada ovaj u to vreme sa vremenom. Znači. Bio je prilično mehanizam u rudnik, sve do 63. Oni su davali još uslove druge, inspekcija republička je dolazila da, da. I oni nisu mogli da preduzme, nisu bili su mogućni i zatvorili ga. To je zbog gasova, zbog metana? Pa zbog metana. Znači bila manja eksplozija metana 1963. godine da, za to? Da, da. Samo nisi otvorene jedan deo što smo radili, jedan ulaz, tu nisi smeo otvoreno ništa, znači ne karabitne lampe. Da, da, mora sve da bude zaštićeno. Sve to zaštićeno, imali smo gore na glavu neko. Sijelice. Sijelice, šlemove, sve to sve. Kumulator imaš tamo na leđa i ulazio si, ideš ko... Da, da. Znači, dubina je bila maksimalna 80 metara. Da, toliko je bilo do devo je ovaj lift. Da li se spustao? Da, da. Pa to je bilo povezano sa te... Posle hodnicima idete? Hodnicima, posle ide, levo, desno. Negde su bili ravni hodnici, ovako, negde su bili pod uglom, negde su bili uz brdo, kako se pružala ugalj. Da, da, zavisi znači kako ste posle dole vršili otkopavanje. Da, da, da. Pa dobro, znači to je to, zahvaljujemo se.